Zbog moje ljubavi prema precima koju sam učio od starih, tražio sam ocu da mi pomogne da nađemo kakvu kuću u selima oko Banja Luke. Našli smo je. Vlasnika, doduše jako teško jer su gore kuće i koje su se održale gotovo bez vlasnika. No nađo smo jednu. Onu staru, na kamenu. Plan mi je bio da sebi napravim tamo nešto kao vikendicu. Da imam da odem na odmor sa ženom i detetom. Uzeli smo je preoko mjesec dana i od tada nisam imao vremena da je obiđem, da je očistim. Da vidim šta treba zamijeniti i slično, sve do prošle nedelje. Normalno, otišli smo i očistili kuću. Pod njom se nalazilo nešto kao podrum. Dole su nekada ljudi držali hranu, pošto frižidera i tome slično nije bilo, nije postojalo. Tu dole, ispod dva neka stara, rasušena bureta, našao sam nekakvu drvenu kutiju, u kojoj je bilo nešto kao sveska, gotovo skroz rasušena, kao i ona burad. Ono što je pisalo na tim listovima bilo je gotovo nečitljivo. Ipak sam odlučio da je ne bacim, no da je ponesem sa sobom. Moj dugogodišnji prijatelj bio je neko ko se bavi našim pismom, tim starim spisima. Odneo sam u tu svesku ili šta goto beše, da ukoliko može prepiše mi što je bolje moguće to što piše u njoj. Uspeo je nakon oko skoro dva mjeseca i samo mi je rekao da je pod šokom onoga što tamo piše, no da ću to uvidjeti i sam. A zatim je u fascikli predao papire na kojima je pisalo sve što je mogao izvući iz sveske. Ovo što ću vam pročitati je original, koliko god je to moglo biti. Ne znam koliko je sve istina, ne znam da li mu je neko od pokoljenja danas živ, ali mislim da je vredi pročitati. Prilazim to i šta li čujem dete plače. Ne. Moram da se primirim polako, neće ići ovako. Smiri se, Pavle, smiri se. Udahni duboko i smiri se. Sve u redu sada. Samo se opusti i kreni od početka. Najmlađi ja beše od tri sina moga oca. Ime mi je Pavle, ime mog oca je Milutin, a majke Vuka. Rođen sam ovde, pod ovim planinama, brdima i šumom. Bili smo kao i svaka druga seoska porodica odavde, čuvali stoku i od toga živeli. Svako od nas imao je svoje zadatke gotovo još od prvih koraka. Najstariji od nas braće bio je Vukadin. On je dobio ime po majčinom ocu i majici. Srednji je bio Božidar i najmlađi ja, Pavle. Vukadin je bio zadužen za štale, telad, krave i bikove. Božidar je bio neko koji je išao uz oca i pomagao mu. Naime, išao je u drva, pazio na konje i tome slično. A ja, Pavle, bio sam zadužen za ovce i stado. Vodio sam ih na ispaše, čuvao ih i sve što to prati. Moj otac, Milutin, bio je neko ko nije iz nekog razloga bio naročito privržen meni. Osjetilo se da sam mu ja od svih sinova najmanje drag. Znam. Porodica, to je nešto najlepše, mjesto na kome ćeš naći podršku, toplinu, ljubav. Možda. Možda kod drugih. Kod mene ne. Nisam im bio ništa više sem običnog potrčka. Neko ko radi apsolutno sve. Ko nema prava da kaže neću ili ne mogu. Ne znam zašto, ali osjećao sam da tu niko ne osjeća ništa prema meni. Čak šta više, osjećao sam prezir. Osjećao sam da smetam. Iza naše kuće imao sam nešto kao svoje sklonište. Mjesto na kojem sam bežao u neki svoj svet. U maštu gdje ću imati sve ono što na javi nemam. Tamo sam bio najsrećniji. Naime, od nekih starih dasaka, grana i rita napravio sam baš to. Nešto kao kolibu. Tu sam se krio i ono što sam najviše voleo da radim, da pod svetlom sveće pišem gotovo svaki svoj dan. Svoje želje, snove, ono što me boli, pogađa i ono što preživljavam. Kao što vam i rekoh, ja sam bio zadužen za stado, za ovce. Svakog dana sam ih izvodio na pašnjake i čuvao ih. Zajedno sam sa njima šetkao po okolnim brdima. Dok su one pasle, ja bih zašao u šum, popeo se na drvo i na nekoj podebljoj grani prilegao. Nekada dremao, nekada ih gledao od gore. To čuvanje stada bilo mi je drago, jer tu, sa njima,
nisam imao osjećaj odbačenosti. Nisam morao da slušam kako me vazda neko kinji. Ne, mirno sam mogao da u debelom šumskom ladu pod krošnjom drveta ležim u miru. Znate već, voleo sam da zadremam pod krošnjom na kratko, tad kad mogu da se opustim. No taj dan sam toliko čvrsto zaspao da me je uhvatila noć. Otvaram oči, gledam okolo i shvatam da je podobro uhvatio mrak, što nikako nije smjelo da mi se desi. Nisam se plašio ni mraka ni šume. Tu sam odrastao, znam gotovo svaki pedalj. Plašio sam se oca. Braće, šta će mi reći kad dođem u sred mraka nazad? Znao sam da će me grditi, pa još kad videh da mi se stado svuda okolo raštrkalo. Idem okolo i uz pomoć mog Gare, mog psa koji je sa mnom išao svaki dan, jer bez njega bi ovo bilo daleko teže. Negde 3-4 ovce, negde 10, negde po 1. Par puta sam pokušao da ih prebrojim, ali nikako nisam uspeo. Niti sam dobro video, niti su one bile mirne. Vrdale su mi i bile očigledno uznemirene. Nisam imao šta drugo, no da polako sa stadom krenem kući i nadam se najbolje. Da se nadam da mi nijedna ovca ne fali. Idem ka kući za ovcama, a noge me ne slušaju. Ruke i glava mi teške. Kanda sam bolestan. Kanda me nešto pritiska. A pritiskalo me. Pritiskao me je strah. Znao sam da će vikati na mene i govoriti mi sve i svašta. Približavajući se kući, ugledao sam dva fenjera kako sijaju. Znao sam da su to moji otac i braća. Jesi li ti normalan? Gdje si dosad nesrećan, nesretan? Hoćeš stado da mi pogubiš? Izvini, oče. Prispavalo mi se i ja sam. Prispavalo ti se? Nikad nisi bio ni za šta. Ne umeš jedno najobičnije stado da sačuvaš i dovedeš na vreme. Sklanjaj mi se sa očiju i beži u kuću. Pričat ćemo kad vratim stado u štalu. Znao sam da me ovo čeka. Znao sam da neće željeti da me sasluša, kamoli razume. Gdje je onaj nesposobnjaković? Pavle! Pavle, nesreću, dolazi ovamo! Reci, oče. Šta reci, beno nesposobna? Gdje ti je ovca sakati stvore? Jesi uopšte brojao stado? Brojao sam, ali mrak, nisam uspeo da vidim. Nisi uspeo da vidiš jer si Lezilebović koji je zaspao. Fali ti jedna ovca, ti ćeš sad da odeš i nađeš je. Dok je ne nađeš, ne vraćaj mi se na oči. Kako ću napolje, pa mrkli je mrak. Rekao sam ti, oče, da će nešto da upropasti. Čim ga nema, mrak je. Šta sam ja kome zgrešio da pored dva sina dobijem njega, devojčicu i kmezu smotanog? Ma kreći gore i nađi mi ovcu. Nemoj da ponavljam još jednom, neće biti dobro. Obukao sam se na brzinu, nije mi čak ni fenjer dao da ponesem, čak ni Garu da pođe sa mnom, nego onako, bez ičega gore, gore u ona brda i šume, gde nema čega nema, vukova, šakala, medveda, svega i svačega. Pride, tamo se ne vidi ni prs pred okom. Da nije bilo mesečin, ne bi znao ni na koju stranu da krenem. Tumarao sam duženo obično. Rekoh vam da dobro poznajem ova brda i šume, ali po ovakvom mraku teško možete znati gdje ste. Jedva sam se snašao i našao livadu na kojoj sam jadan bio na onom drvetu zaspao. Nisam znao šta ću. Išao sam okolo i zviždukao. Dozivao ovcu, ali se ništa živo nije čulo što bi ovca moglo biti. Kao da je sve išlo protiv mene. Kad sam dolazio sa stadom, bilo je mirno, vedro nebo. A sad, počeo je neki vetar da duva, da se namiču oblaci i polako da mi zaklanjaju jedinu svetlost. Onaj mirni, blještavi mjesec. Sve sam slabije i slabije bilo šta mogao vidjeti, a od vetra i kišice koja je počela i da je bila ovca tu negde, teško da bi je čuo. Sve me je više i više hvatao strah.
nervoza, zabrinutost. Kako da je sad ovdje nađem i šta ako je ne nađem? Na oči ocu bez te ovce ja ne smem. Bolje da me ovdje što potrga, no njemu dole da silazim bez nje. Kiša i vetar su bivali sve jači i jači. Tumarao sam ne znam ni sam kuda kroz onu šumu. Nisam više znao ni gdje gazim. Malo, pa bi zapeo za nešto. Spotakao se par puta, pa sam i pao. Udario se, ogrebao. Bio sam totalno bez nadeža. Gledam, osrćem se i hoću da bilo kako orijentišem se. Da nešto vidim. Preko lica mi se slivala kiša i onako, kroz mokre oči nadomak mene, učinilo mi se kao neka štala. Nešto tome naliki, kao da iz nje svetlost izbija. Idem tamo. Idem da se malo sakrijem od kiše. Mora da tamo ima nekoga ko bi mogao možda da mi pomogne. Ili bar da se prisušim, saberem. Idem polako. Noge kao i ja sav u goloj vodi. Na tren samo provirim da vidim da li idem u dobrom smeru. Da li se približavam toj kućici, štali, kolibi, šta već ona veše. Bio sam veoma blizu nje. Iz otvora nešto kao prozora vidjele su se siluete nekoga. Naziralo se da se neko unutra pomera, kreće. Ja taman da pružim korak, kad baš odatle začu dečiji plač. Podižem glavu, gledam, osluškujem, rekao da mi se nije učinilo, kad opet. Rekao, mora da neko koje unutra ima malo dete. Verovatno od ovog nevremena ni ono jadno ne može zaspati. Približavam se vratima. Domaćine, gazda. O, domaćine. Lupam, zovem, ali niko se ne odaziva. Čuje se samo onaj plač deteta. Reko, kiša je. Grmi, mora da me ljudi ne čuju. Otvaram, gledam i nigde nikoga. Nigde živog čovjeka, kamoli deteta. Ja se snebivam, zakoračim unutra, ali ništa. Stoji fenjer kod onog prozora i to je sve. Pomislih da ih nisam preplašio, pa se skloniše ljudi. Ja zaviri u svaki ćošak, ali nikog ne nađo. Sve mislim kako je ovo moguće, pa video sam onu siluetu, jasno. Čuo sam dete. Te bi mogli nestati u jednom trenu. Jeza me neka obuze. Rekao, pa nisam valjda lud. I u tom trenutku začuo ovcu tu, pred tom kućom. Istog momenta sam pojurio napolje. Kako sam izašao na vrata, tako je vetar ista zalupio. Kako je Duno zalupio vrata, tako je i meni šešir sa glave odneo. Nisam imao kada ga tražim, već sam pohitao kao ovci. Čula se jako blizu mene. Stigao sam do nje, desnom rukom sam je uhvatio za vunu i krenuo u korak s njom. Išao sam, kako bi rekao, od prilike. Tražio sam čistinu, ne bi li bilo šta video. Kiša je počela da staje, a nebo da se otvara ko kakav svetioni. Bilo mi je mnogo lakše čim se mjesec malo probio. Mogao sam donekle znati kud bi. Onako sav mokar, blatnjav, umoran i usnuo, dugo sam gazao po šumi i brdima, ali ovcu puštao nisam. Jedva sam došao do putića van šume koji niz brdo vodi ka mojoj kući. Odveo sam je među ostale ovce i krenuo u kuću. Pošto je ponoć prošla, morao sam polako na vrata da ne probudim ostale. Ušao sam, skinuo onu mokru odeću sa sebe i okačio iznad vatre, tačnije žara koji je još tinjao. Bio sam promrzao, uplašen i premoren. Kako sam oči zatvorio, tako sam zaspao. Diži se! Misliš spavati do podne? Vidim, ovcu si našao. E, malo si sreće. Ujde, ustaj! Ustaj da doručkujemo. Ne znam šta čekaš. Ustajem, a braća i otac sede za stolom i doručkuju. Zvrndavi, čujem, našao si ovcu. Jesam, Vukadine. Nije to tvoja briga. Opa, slušaj ti njega. Balavi, nemoj da ti dandaru razvežem.
Skrati taj jezik. Dosta, Vukadine. Ne troši snagu na njega. Moraš danas ojačati onaj deo što vetar polomi na štali sinoć. A ti ćeš, izgubljeni, da odeš posle doručka da bratu konjima doteraš daske. Božidar i ja moramo voditi tele kod veterinara. Nego nisi mi se pohvalio da nađe ovcu. Našao sam je kod neke kolibe koja liči na štalu, negde gore u šumi. Kakva crna koliba koja liči na štalu? Amzo, Amzavi, naša kuća je zadnja u selu do šume. Nemaš gore danima jahanja ni jedne kuće ni kolibe. Jesi ti poblentavio totalno? Ima, video sam. Ulazio sam u nju. Samo je čudna. Čuo sam neko dete da plače unutra. Video sam i siluete nekog čoveka, ali kad uđem, ne beše nikog. Vukadine, Božidare, čujete li vi ovog šta priča? Nije on jadan kriv što je glup, a bome vidim i lud. Gubi ovce, sad je počeo i da izmišlja. Daleko će da dogura, vidim. Kud sam ga pravio, jadna mi majka? Ajde, završavajte doručak i na poslove. Dan je sve kraći, moramo da požurimo. Taj dan sam radio ono kako mi je otac i rekao. Otišao sam u susedno selo po daske. Doneo ih i taj dan pomagao Vukadinu. Čitav dan smo radili oko te štale, jer kada je noć padala, kiša i bilo ono nevreme, vetar je odvalio jedan deo. To nije smelo dugo da stoji tako, stoka bi kisla kao i sve u štali, tako da smo je morali taj dan i završiti. Dan mi se činio da će proteći koliko toliko u redu, ali nije. Mrak je bio pao, a mi smo baš tada završili. Božidar i otac su se taman tad i vratili. Kao da nije bilo dosta što sam ovcu izgubio, pa sam sinoć po onom nevremenu morao po šumi da je tražim. Što sam se živ isprepadao, promrzao i pokisao, još je i ta ovca koju sam ipak našao, danas u toku dana uginula. Otac kada je to video, osuo je drvlje i kamenje po meni, zajedno sa Vukadinom. Sve po redu, da sam Hamza, smotan, nesrećan, da sam devojčica, da nema nade za mene, da nisam za među ljude i da od večeras za kaznu moram spavati napolju. Tačnije, spavao sam u onoj mojoj kolibici koju sam vam već opisao. Vukao se moj život nekako. Bio sam tu gotovo mjesec dana. Otac me je pustio nazad u kuću tek kada je počelo ozbiljno da zahlađuje. Kad je jesen već dobro zahvatila ove predele, a ovdje je jesen hladnija no zima pod brdima. Ova jesen i nadolazeća zima smanjivale su naše radove. Leti je mnogo više toga, no tokom jeseni, a kamoli zime. Zimi gotovo i da nema posla, sem da se stoka nahrani i da joj se očisti. Da se očisti snijeg sa tremova i oko kuće. To je bilo sve tokom zime. Nisam se previše radovao tome, jer tada sam bio gotovo stalno sa njima. Koliko samo odvratno zvuči kada vas ne raduje vreme koje ćete provesti sa porodicom. Mada ja nisam imao osjećaj da porodicu uopšte imam. Kako je zima bila sve bliža, a mi sve više vremena provodili u kući, jedni sa drugima, tako sam sve više primećivao da mojima smetam više no obično, više no prethodnih godina. Nikada me nisu naročito voljeli, ali te zime kanda se sve ustrostručilo. Došlo je dotle da moj otac kaže da će nam već na ovom samom početku zime faliti drva i da sam ja taj koji je zadužen da upregne konje i narednih nekoliko dana ide po drva. Da će jedan dan on, Vukadin i Božidar, otići gore da obore jedno dva stabla, a da ću sve ostalo morati ja sam. Dakle, sam da sečem, krešem i dovlačim. Znam, drva nije falilo, ni sada, ni nikada pre. Uvek nam i pretekne, ali mislite li da sam smeo da protivrečim ocu? To je vreme negde oko moje 18. godine. Vukadin je imao 27, a Božidar 23. To dete, tačnije ja, bio sam primoran da po snegu od negde metar i hladnoći koja vam uđe pod odeću posle nekog vremena, ma kakva ona bila. Sneg gde konji jedva idu u strmo brdo, a kamoli čovek. Gde sam po istom tom vremenu niz brda i kroz šumu morao vući debla konjima. To je bilo gotovo nemoguće.
Ojde, nesrećo, konji su spremni. Idi, obavi što moraš. Da ima neke vajde ova kuća od tebe, a ne samo propasti. Čarape, džemperi, rukavice, kapa, sve na meni guneno. Ogrtači, kožni, obukao sam ono najtoplije što sam imao i polako krenuo sa konjima ka šumi. Znao sam da će mi mnogo trebati i da stignem gore, a kamoli dok sve uradim i krenem nazad. Mislio sam, tražio rešenje i odgovore u glavi, ali nije ih bilo. Pitao sam se zašto je moj život ovakav, zbog čega, zašto me rođeni ne vole, radi čega me kažnjavaju kad ništa, nažao, nikome od njih nisam uradio, kad nikada nikog od njih nisam povredio, uvredio, ma ni mrko pogledao. Jedva sam se dovukao do stabala koja su moj otac i braća oborili. Oko njih, preko njih, svuda sneg. Ne zna čovjek gdje bi prvo prišao. Odakle sekao. Ona testera se ukrutila, onaj konopac za zatezanje krut kao drvo. Ne može se ni stegnuti, ni opustiti. Krešem one grančice i lišće polako. Da nekako dođem do debljih grana. Jedva sam isekao par debljih. Dovukao i do konja i privezao. Sneg je svo vreme padao. Kako pročisti malo, tako ga isti zatrpa. Konji mokri i njima je hladno, kao i meni. Pričvrstio sam sve i morao polako krenuti. Samo nisam znao kako. Em sneg, em klizavo, mokro. Em konji i sami jedva prte sneg, em za sobom vuku drva. U jednom trenu im drva preteška, u drugom klize i udaraju ih u kopita. Idem za njima. Pridržavam ona drva koliko mogu kad krenu ka konjima, da ih ne ozlede. Izudaram po nogama i rukama. Par puta me je drvo pričvrljilo i uštinulo. Tavan kad sam pomislio da možda mogu i uspeti, tako smo naišli na najstrmi deo. Konji prođoše, a kako drva krenuše iza njih, tako se ista skliznuše pod noge. Oni ržu, skaču, ritaju se, zapinju, a zatim i jedan od njih samo kleknu. Ja pritrčaj vidim da mu je noga ozbiljno povređena. Nije nikako mogao na nju. Sad već u agoniji pokušavam ručno da ih povučem, ali ni da čuju. Ne znam šta ću sa drvima, sa konjima, kako ocu i braći, na oči, bez drva. Kako tek sa ovako povređenim konjem. Pa satraće me. Nisam smeo, ni želeo toj prokletoj kući i tim. Uf. Raspajasao sam konje i odvezao drva. Polako sam uz onog povređenog krenuo dole ka kući. Nisam više želeo da ih trpim, nisam mogao, nisam zaslužio. Dovukao sam se sa konjima do kuće. Njih vezao ispred, a ja se provukao do podruma. Uzeo sam što sam više hrane mogao u torbu i krenuo nazad, gore, u šumu. Nisam znao ni kuda ni kako, ali više da se vraćam tamo, mogao nisam. Gazao sam po onom snijegu i ljuti, utučen, razočaran, bez nade za lepšim, boljim. Hodao sam na pamet, ne gledajući ni put kojim idem, jer cilja imao nisam. Pognute glave, gledao sam onaj snijeg pred sobom. Slušao sam šumu, vetar. Pitao sam sebe gdje bih mogao otići da promijenim bilo šta. A tada na snijegu, na njegovom odsijaju, primetio sam kao da nešto sija blizu mene. Potižem glavu i vidim. Shvatim da sam opet kod one kolibe. Gledam u nju, a u njoj i ovaj put svetlo. Kroz glavu mi reči oca da nigdje u blizini nema ničega danima jahanja. Rekao, možda samo ne znaju za ovu kolibu. Ali kako da je opet fenjer upaljen? Pomislih, šta ja to imam i da izgubim? Idem tamo, pa šta mi Bog da? Ušao sam, a tamo isto kao i one večeri pred kraj leta. Onaj fenjer stoji na istom mestu i gori, a unutra nikoga. Uđem, zatvorim vrata i priđem do onog fenjera. Vidim, lepo gori, unutra prijatno, nema vetra i snega. Ima koliko toliko svetla od onog fenjera, neki malen sto. Dole rasuto seno svuda po podu, suvo
i toplo. Sa leve strane kao neki sanduk za drva, a pravo predamnom nešto nalik krevetu. Stavio sam samo onu torbu sa hranom na sto i prišao tom kao krevetu. Legao sam onako obučen i odlučio da ću tu prenoćiti, pa šta mi Bog da. Napolju je mrak, usred sam šume, nemam gde, a kući ne želim. Vetar s polja počinje sve jače da duva. Čujem kako fijuče kroz vrata i prozore, kako se zavlači pod krov, čujem kao da neko trči oko kuće. Zatim ulazi na vrata, vidim samo siluetu bez jačih crta. Iza nje vetar fijuče po snegu. Ta silueta ide ka meni, a ja ležim, ne mogu se maći, ne mogu malim prstom da mrdnem. Kao da mi se telo ukočilo, kao da u prsima nemam daha, a u rukama snage. Staje do kreveta na kom ležim i posmatra me. Ne vidim jasno šta je, ali vidim tu prokletu siluetu i čujem duboko, hrapavo disanje. A zatim tu napetu tišinu prekida užasan krik. Nešto me hvata i baca po sobi. Treska me o zidove one kolibe. Osjećam snažno stiskanje, ali ne šaka, nego nešto nali kanđama i šakama istovremeno. Urliče i treska me, a zatim tišina. Otvaram oči i shvatam da je sve bilo samo užasan košmar. Kao da mi je stena sa grudi pala. Ali moje ruke, šake mi izgrebane, a ruke kao i celo telo me užasno bole. Stvari na meni na nekim mestima poderane. Čvoruge na glavi, a koliba onakva kakvu je sinoć zatekoh. Ali moje telo je govorilo to kao da ništa sanjao nisam, no jutro nije. Sve je izgledalo sasvim normalno, samo je fenjer bio ugašen. Sedeo sam na krevetu i razmišljao. Prvo ono veče kada leto s ovcu izgubi. Ovde sam čuo jauke deteta i video siluetu čoveka, a kada uđo, ništa. Zatim ovaj san koji je bio previše stvaran, a onda buđenje iz istog, gde me sve živo boli, gde sam izudaran i izgreban kao da se sve zaista desilo. Pomislio sam da možda zaista sa mnom nešto nije u redu, da moji otac i braća imaju pravo što gledaju na mene onako kako gledaju. Bio sam beznadežan. Najgore od svega toga je to što je sve to, taj san. Nije u meni budio strah, ne. Ne znam da li sam bio toliko jadan i izgubljen da me baš bilo briga šta će se sa mnom desiti ili ne znam. Svako drugi iole normala napustio bi ovo mesto istog trena, ali ja nisam. Ostao sam tu narednih dana, meseci. Hranio sam se kako sam stigao. Išao po šumi, skupljao sve jestivo. Lovio zečeve, ma sve i svašta. Dogurao sam do blizu završetka zime koja je ove godine baš potrajala. Nisam mesecima video živog čoveka, nisam čuo ni jedan glas, nisam progovorio ni sa kim. Osjećao sam se kao odbačen, nepotreban bilo kome. Sedim kraj vatre, pravim sebi nešto nalik zečijem gulašu. Nešto što sam uspeo da zbrčkam sebi i da skuvam za ovu ledenu zimsku noć koja dolazi. Sedim zagledan u vatru i začujem nešto za što sam mislio da nikada više neću čuti. Pavle! Pavle, brate! Čujem Vukadinov glas kako me doziva i još me bratom naziva, što nije nikada radio. Rekao ludim, to je to. Pavle! Čuješ li me, Pavle? Deluje mi tako stvarno. Ustajem, sklanjam ono nešto kao zavesu sa prozora i dole, na nekih 50 metara od kolibe, vidim Vukadina kako stoji i doziva me. Pomislih, Bože, što mene traži? Kome ja falim i što on? Otkad me bratom zove? Stojim, gledam ga i razmišljam da li uopšte da izađem. Šta ću mu ja? Ali na posljedku odlučim da izađem. Ovde! Ovde sam, Vukadine! On se okreće ka meni, a zatim počinje da trči. Trči ka meni kao lud. Hajde što je trčao, nego što me je iz trka zagrlio kao nikada u životu. Prvi put me bilo ko grli. Sav bled, očiju crvenih.
Živ si, brate, živ si! Vukadine, šta je sa tobom? Otkad sam ja to tebi, brat? Naš otac gotov je na samrtije. Božidar je totalno izludeo, iz kuće ne izlazi. A majka, ona je otišla. Prosto se spakovala jedno jutro i otišla. Ti si mi jedini ostao. Ti kojeg sam ugnjetavao i ja i otac. Znam, Božja je to kazna. Moraš, molim te, poći sa mnom. Poći kući. Znam da ne vredimo ni pare. Znam da ne vredimo pomoć, ali... ako mi ti ne pomogneš, ja ne znam šta ću. Osjećao sam se previše čudno. Mislio sam da Vukadin nema emocija. Mislio sam da je ovako nešto nemoguće. Razmišljao sam da li da pođem. Da li su vredni bilo čega, ali opet, kako god oni mene gledali, porodica su mi jedina koju sam imao. Deo sam nje, želeo to ili ne. Pristao sam i polako krenuo sa njim kući. A ono što me je tamo dočekalo, zaledilo je krv u meni. Naime, štale i obori, sve prazno. Dva gotovo uginula konja u štali leže, izgladneli i bolesni. Svuda okolo po par životinja u istoj takvoj situaciji. Izgledalo je tako sablasno. Izgledalo je kao da sam na ulazu u sam pakao. Ajde, idemo unutra, objasnit ću ti sve. Ulazim, a moj otac leži u postelji. Beo kao onaj sneg na polju. Oblivaju ga graške znoja, a usne mu modre. Samo oči pomera i nešto mumlja. Kašlje jedva gleda na oči. Božidar na drugom krevetu sedi, trlja ruke i gleda u zemlju. Nit zbori, nit mori. Vukadine, brate, dragi, pa šta je ovo? Dođi, sedi. Hoćeš rakiju? Sipaj, treba će mi. Ajde, uzdravlje. Onaj dan kad si otišao, kad si nestao, tačnije kad smo te oterali u šumu, našli smo konje vezane pred kućom. Jedan je bio povređen i znali smo da si ih ti tamo ostavio. Pomislili smo da si se samo uplašio i da ćeš uskoro vratiti se kada ogladniš i promrzneš, ali tebe nije bilo nazad. Nastavili smo kao i ranije. Najiskrenije, niko te ni pominjao nije, niko se majke par puta. Znaš da ona od oca nije smela reći da progovori, tačnije da mu se suprotstavi, kao da je nešto osjećala, znala. Par dana posle tebe otišla je i ona. Kada je otac želeo da je traži, došli su nam stričevi i gotovo pripretili ocu, ako je bude tražio, tačnije primoravao da se vrati, da će grobar tražiti njega. Posle njihove posete kroz koji dan počeo je košmar na javi. Prvo ti čudni zvuci noću, nešto kao urlici, onda svakog narednog jutra stoka. Prvo je nestajala i mislili smo da su vukovi. Jaka je zima, u šumi hrane nema, pa su reko spustili se do sela, ali nisu bili vuci. Posle par noći odlučili smo da sačekamo to šta god da je. Gotovo smo zaspali u štali, a onda... nešto, brate, nešto ne znam. Nema telo, nema lice, samo nazire se ko neka silueta. Ko neka silueta ogromnog čoveka, jel tako izgledalo? Da, Pavle, brate, da. Kako znaš, čoveče? Nebitno, nebitno, nastavi. Prvo smo se sagledavali, nismo mogli verovati šta vidimo. Otac zapreti da se javi ko je i šta pokušava onda onaj urli koji smo čuli iz kuće prethodnih noći i to nešto. Kako treptaju oka stiže do nas. Treska oca od zemlju, a zatim i nas. Čuje se samo to arlaukanje i neki sablasni zvuci koji ga prate. Ne sećam se ostalog dobro, samo znam da je bilo užasno. Kada je sve to stalo, uvukao sam jedva oca u kuću. Bio je poderan, izgreban i izudaran. Tek sam tada shvatio da Božidara nema. Izašao sam napolje, dozivao ga, ali nije se javljao. Tek nakon nekih pola sata sam ga našao kako sedi u onoj tvojoj malenoj kolibici kraj kuće. Sedi, trlja ruke i gleda u zemlju. Baš kao i sada. Od toga dana reči jedne nije rekao. Svakog novog jutra ocu je bivalo sve gore. Vatra, groznica i sve gore, a Božidar ni reči.
ti krici su nastavljali svake noći, a stoka nam je nestajala. Ili je padala kao snoplje, kao oni konji u dvorištu. Nisu hteli da jedu, nisu mogli ni da ustanu. Odbijali su i vodu. Sve i tako, noć po noć. Dan po dan, sve gore i gore. Onda sam krenuo tebe da tražim. Šta sam drugo mogao? Samo me duša boli što je moralo zlo ovo doći. Doći ono da bi shvatio kakav sam nečovek bio prema tebi, ja i otac. Božidar i majka nikad reči nisu rekli, ali ne jer te ne vole, nego jer su se plašili oca, a ja glupan. Samo sam hteo da se svidim ocu, bio sam glup, sebičan. Dobro je, mani se, polako. Nećemo sada o tome. Moramo naći način da pomognemo ocu i Božidaru, ako se još pomoći može naći. Slušaj me, pravit ćemo se kao da se ništa desilo nije. Spremit ćemo nešto za večeru i sačekati noć. To što dolazi, pojavljuje se, mora doći od negde i mora biti nešto opipljivo. Moramo naći rešenje za ovo. Dočeka smo mi noć. Kako je mrak padao, tako je ocu bivalo sve gore i gore. Buncao je i goreo. Jedva smo ga Vukadin i ja primirili. A Božidar je to veče prvi put večerao od one noći. Nije rekao ni reči, ali je seo sa nama. Mislim da je njemu bilo drago što sam tu. Obojicu sam ih zagrlio i rekao da smo braća, da se moramo držati zajedno, da ne krive sebe za bilo šta, jer živ čovek greši. Da se sve zaboravi i da sada moramo biti jaki. Dok sam to govorio, Božidaru su se punile oči suzama. Noć se smirila. Večerali smo, a napolju nije bilo nikakvih neobičnih zvukova. Ništa. Vukadin se čudio kako ničega nema. Sedeli smo za stolom iščekivajući nešto i tako sedeći zaspali. A onda nas je negde duboko posle ponoći probudio onaj krik. To je bio isti krik koji sam čuo u svom košmaru u kolibi. Prokleti stvor, ipak je došao! Privukao sam se do prozora zajedno sa Vukadinom, a Božidar se skupio i sakrio, kao preplašeno dete. Virili smo, osmatrali da vidimo bilo šta. U početku smo samo krike čuli. A zatim lupanje, kao da je neko pokušavao da provali u kuću. Vrata su se tresla, lupalo je svuda okolo. Vidjelo se da vrata neće još dugo izdržati. Da samo što nisu pala. Nismo znali šta ćemo. Uzeo sam očevu pušku i stao pred vrata. Pa šta nam Bog da. Kako sam stao, tako su vrata tresnula ispred mene, a predamnom nije stajala nikakva avet, sena ili zver. Ne, no nekakav čovek. Na njemu dug kožni kaput i šešir. Krag na kaputa podignuta, šešir mu lice prekriva. Stoji pred nama nepomično. Ko si ti, aman čoveče? Šta nam radiš oko kuće imanja? Ne mrdaj, inače ću ti sačmom razneti lobanju. Reči jedne je rekao nije. Samo ispruži ruku s crnom kožnom rukavicom na njoj. Otvori šaku, a u njoj beše neki, onako, smotani papirić. Ja ga gledam, ne znam da li da pucam, bežim, ili da pak uzmem papirić. Gledam Vukadina, on mi klima glavom da ga uzmem. Ja uzimam i dodajem Vukadinu. Šta piše, brate? Šta piše? On se snebiva, pa poče čitati. Iz očiju mojih, preko bedara života, spustila se suza bolnog suživota. Otrovo si seme začeto u meni, ti stvore bezdušni, bezdušni kameni. Prognao si njega iz majčinog krila, dušu daću za vas, čeda moja mila. Neće mu se ni za imena, ni za groba znati, a vi za mnom nemojte zaplakati. Čovek u crnom čovek nije, na vratima dželat je iz najveće tmine. On poseti tebe u kolibi janje, da upozna bol koju ti otac seje i žanje. Tamu sam pozvala i dušu nečastivom prodala, ali u tamu i prokleti ponor nosi mi njega đavu na poklon. Kako Vukadin iščita i posljednju reč, tako otac kanda poleti. Ležao je, ali lebdeo nad krevetom i počeo da rlauče.
a onaj čovjek u crnom što je stajao na vratima samo pucnu prstima. Kako pucnu, tako mi se zamanta pred očima i samo mrak nastade. Otvaram oči i vidim da ležim na patosu. Pored mene puška, ona na metar, dva od mene, leži Vukadin. Pridižem se, prilazim mu i drmam ga. Probudio se u istom šoku kao i ja, ne znajući gde je ni šta se zbilo. Kao da malo čas, samo što sam trepnuo tu beše onaj čovjek. No sada, napolju jutro. Gledam ka očevom krevetu, a njega tamo nema. Božidaru, kao i nama dvojici, dogodilo se isto i zna isto koliko i mi. A oca? Oca nismo mogli nigde naći. Kao da je u zemlju propao. Nije prošlo dugo, svega par dana kada su nam došli stričevi da nas obaveste da nam majka više nije među nama. Svoje gubitke, tu tešku prošlost i teška vremena ostavili smo za sobom. Ono što se dogodilo u porodici, ostavili smo u porodici. To je što naš narod kaže, naš krst, onaj koji mi nosimo. Izgleda je bilo potrebno da se desi nešto jako loše da bi mi dobro spoznali. Moja braća više nisu bila ista, naročito Vukadin. Kao da je čitavog života pokušavao da se iskupi za sve što se dešavalo u porodici. Prema mojim sinovima bio je najbolji stric na svetu. On, nažalost, nikada dece nije imao. A prema mojoj se ophodio kao da su njegova. I do svoje starosti i kraja života mogu slobodno reći da je živeo za njih. A sve što je uspeo da stekne, ostavio je njima. Čitavog svog života im govorio da se braća moraju čuvati. Da imaju oca kojim se treba ponositi. Došlo je vreme da se selimo. Tačnije, braće mi nema već godinama. Prekrila ih je crna zemljica i ja sam na kraju snaga. Godine čine svoje. Moji sinovi odlučili su da se selimo za grad, jer ni ovo selo nije živo kao nekada i, nažalost, u potrazi za boljim životom moraju dalje. A kako kažu, nas ne žele ostaviti ovdje same. Ove spise ostavljam ovdje. Neka počivaju zajedno sa ovom kućom. Ne želim ih nositi sa sobom, jer mislim da im je ovdje mjesto. Bilo mi je lakše da bol i sjećanja delim sa papirom. Imao sam svo vrijeme osjećaj da to pišem nekome. Da onaj gore čita svako slovo i osjeti svaku reč. A ja ovog trena odlazim. Ako iko ikada ovo nađe, bit će znak da pripoveda istinu. Istinu o seoskoj porodici na obodu šume. Istinu o bolu, patnji, borbi i pobedi. Istinu koju mnogi kriju. Istinu o ljudskim slabostima, o dobru, o zlu. I zapamtite, za vek i vekova. Nije dato čovjeku da sudi. Sveti se i ugnjetava. Kažu da se samo slabi ljudi svete. Da jaki opraštaju, a najjači zaboravljaju. Ima neko, deco moja, neko ko daje posljednji sud i to prepustite njemu. Na nama je da budemo bolji ljudi i da u drugim ljudima budimo ono najbolje. Ne ide se vatrom na vatru.